te. Tako, idi tu. Dobri! Dobri! Ajmo plavi! Dobri! Jebe to mozak! Dobrivo je! Vaški malo, brate! Kakvi sjeta te? Vidi. Zdravo, dik, krv, zdravo, dik. Čuvati li ima nešto? Dobra, paso. Dobri! Zdravo, mi šuću, nakama. Dobrivo je! A ovo misli da ću ga ja psujem. A jebi ga! Ne bude rođeti, ne bude. Ne iskicano je, seda. Ne znam koja bez. Taki si mi dikno na... Onaj što reče što ću mu iskicam. Onaj ispred tebe. Kapke, kaj tu i klašite ovo? Godima još. Zrvenu kosu. 2-3 tezgi ispred tebe. Na kraj. Početak. A, punija. Dibela. Taki si mi dikno. Snimam. Čekam da pođem. Ne snimam, kažem. Ne, pa vam moram cijelu scenu. Kapka, da dopuni vodu, brate. A pivo može. O, pivo tu da dopuni pivo. Ajde tu, Ja. Ti za tamo. Brate, halo dobri, brate. Ajo, dobri. I onda stane kupovom. Ja je bebto puno. Ti babu pola tebe. Ne, na kliki do beba. Ka беше мерно остале како каре. Добриво ли договаряте, добриво? Ka беше мерно остале како каре, вакен. Не, значи не. Едеру! Zapraszam do Polica. Rezerwy testo koje se lubi. Pola godinu ajdu kule. Ne. Ma konačno uliše, Bertu, jeće s tebe. U kući tu je Berce u Milice. Dobri, može dobri. Ajde, duvaj! Ajde, sam ti se u njoma. Ajmo trojni. Ne. Ajmo! Ajmo! Tanka da. Hoćeš među tebe da prizaš Mikser rezerve. Mikser rezerve, kilometre. Druga! Druga! Dobre, čapće, utirajte, Benji! On nema daru da umre. Hvala, bako se.
Da. A? Ana se dobro, malo. Ne više, ne. Udarenje do sape. Okreni stranu. Bolji smo u startu. Dobro, odmah be šutiraj be. Bravo. Tako je, šutiraj be. Čekaj be. Popravi se. Čalka be. Oj, ti si odtrezni se odvaj. Na levo više ti. Bojkove, javi se me, što ne pričaš. I ja isto. Ali kakvo sediš tu? Ej, čekaj da vas da dođem tamo. Ne sam meni vidio, ti niste predošli. Ja Ideš da jao, a? Jeli vole je. Sutra si napijem, sestro. Ću shati. samo po podu. Ću stratim. Ujutro radiš? Najbolje idem na pjezbu. Slabo prodaj, a? Hvala. Danas slabo. Neka teka. Bravo, Pavle! More pomoći! Ma, sine. Nadiri ne bate više. Danas lako ne bilo. Da, nema više. Ako tako. Ja kad se maš papereta la u vidu kare posu. Čajno bilo, što se debe še? Iker vam. Nemo više. Ne laži. Nemo više. Jebem ga ustaj. Da ja ću snimam izi kupi suncu gdje poznati. Ne mogu. Ja rekao. Megaveta. Kačatki htjeli. Ne puštam ništa. Na polovreme može. Bešate uzalo Andrija, bešate uzalo kuće. Ne. Sok, pivo ne pijem. Napio sam se. A ne, samo pivo. Ne. Pivo ne pijem više. Pio sam se. Ćao! Gledaj, kaka. Kaka. Veš. A pođi već na vreme, mati. Vetar nije.
Dobro. Ajde, Beša, se idu. Ko ćeš be ti? Ajde. Bravo Priki, bravo Gašo. Počeše da vikaju po njega. Koga? Po sudi ovoga. Dobre. A nije teše jedan faul da svira. Pa ne, Evo go naša, bravo. Vidi. Nis. Ruka, ruka! što psuješ čovjek kad je on ten? Jeba, valut jeba, pa za moja. Evo na vodu! Daj gube vam, ako se pravite. Gdje si šao tam, be, gdje si pobega? Ej, gube, gube. Beši ti prijatelj će put tebe. I Sneža i Milan i... Ej. Letvo je ovdje za ovo. Za malo što? I sede pozadi na sedište. A čovjek ima zvezdinu kesu pozadi. Kako je mora slika. A spogao ti šao? Jole i oni. Uso duke. Daj si video kako je svirao? Ajde bre, be. Slušaj me. Tamo nisam mogu da idemo daleko. Je bre mi ova ne, nema. Ma ljudi be, prišli kaže, bili ste bolji čestitali svaka čast, kaže, srećno smo pobedili. Nema veze sa faulom. Ja sam mislio i ti si otišao tamo. Ma i ovi pa, neću gledam Balenti, ću gledam Malš. Babe, a vikam mi šta će bude večeras? Pa ti ne recepite. Ja vikam, nerešeno. Pa po tebe nerešeno, peć je nije. Maja, nerešeno će igram, slušaj. Nemoj da me vikaš ujutro. Nemoj da me čekaš na kraju. Premija si čovjek da te zove Goran nečim, samo ako pomedim. Koji? Da ovo će vidiš. Reši mi će... Koji me? Potuče mi be. O Marijan be ove batuške. A, ja glavu ne bem njegov. Beši kod mene. Će me zove, a? Samo predsjednika. U nedelju i ko opet ću. Jebaću u glavu. Ja ga treba zovem da me šprica. Čika vidiš. Koliko su tvoji stari? Moje su oprasila preključe. A, mači tvoja, pa dobro, to je pre, a? A od što je biti nas u slučaju. I ovoga zove Koga zove? Ojde. Mislim da vodi malo šte. Dobro, dobar be. Koliko zimao? To nije mnogo. Ako u što su malice. Ostavi jedno Znaš kako igra? Evo koje ime. Žensko? Ne znam kako. Jedno crveno, jedno crveno. Ostaje. Da vidiš da je lepo. To je ono što su zimao kukovac. Svinja. Ali ovo do ruku, znaš. Dobro do vetar. Mislim da vodi malo šte. To dobro. Ej, Gorane, dođi kod tebe, zovne me pa da pitam gdje je na ulici kuće da špica kao jetiš. Ama neću ja još, Milone, tek 2 dana, za još 5-6 dana. 7 dana. Da. Tamo za vikend ću ga A zovem. šta, prosići? Koliko imaš?
Jedan. A, Ceo tim i on. a? Ceo tim. Ceo tim. Evo na čelo. A evo ovo crveno. Is. Neću više. Da, nema da dovode. Ti si šta daš u Vazbisku? Slavija. Teren nikakav. Ma pred našim. Pa ono koji bili, znac kad se povrijedi. I ništa bez njega. Ne, Abakar. Dobro prešao. Ajde Dimče. Gorove. Dimče. Malo što vodi protiv Zajra s 1-0. Pa bolja ekipa. I Novo Selo vodi protiv Popola s 1-0. Četvrti. Sad vam ti rekao. Čujem se. Bio pa nesu ni počeli nešto. Ko? Beotinac i Pionijeli. Ofkaniš. Što? Dobro, ovdje ne pokaže. A, jaka. Jaka. Bravo, Mačo, bravo! Bravo, Mađo. Dobar trener. Pa, majstor ga kosio. Ti? Ne, ne mogu, boli me grudi. Ko te bolo drugi? Ozbiljno, trebamo kod nekara da ide. Cigare, ja? Ne, ne pušim. Može daj drugi mlad tamo na drugu. A? Daj drugi mlad ono. A, iz Niš. Ovo dva. Bio pomoćnik u Ozbišnicu. Ko? Ovaj isto glavni. Ovaj? A, Kako ovaj? a prije iz... Malo što. Razno se vidi u tebi. To mu robu što imam, to nema Gdje niko. si uzimao? Radonica. Dimon? A? Pozdrav za policajku. Kreti. Čuli su malo. Ovo se svijemo ideš. Luka je tiže vadi. 1-0. Za? No. Oj, ne? Uj. Morane, koliko oprosi? 12 je no pre bala 11. Pa za svakog igrača koji imamo. Da. Ajmo ga mice.
Ovo je malo da mi se kako luka. Majak. Daj bre! Faul bre, majmun! Faul bre! Pa daj mu karton bre! Daj mu kartoniško koga mu Menjaj! Tako! Bude ovaj 20. Da, sam mladih. Mladih, sliš. Ne zna ništa, bre, onaj izvres. Ovo se panka. Ništa ne zna. Ono je samo da kaže Šojić, samo da nakriče. Gde? Ja mislim da ne. Više da čuje, ja. Gde si bre? Tražiš? Evo. A gdje ti je Dragan? Dragan ne vidim uopšte. Na svadbu kod Škica. A tu li danas bila, danas svadba, a? Danas. Koja se tu udala? Da, Anđela. Aj, to je pored. Školska moja. Zadnja. Nešto je 2001. Išli smo zajedno u školu na svere s Anđelom. Ne znam, bro, dakle, znam. Pa dobro je. Gdje su udala? Se nogi zdravi. U Lavina su dala. Čekaj, neki prizećen kod Šipca. Izboličevac. Miloša. Na čakit ovoga zeta, brat. Gdje? Gdje, brat? Sad šta je lepo, krajko. Milanšu. Ovo je. Hoće onaj. Vidiš mu od tebe? Ti mlači Vojković je doma je. Ja sam Bio tamo, a? ali ne da neko gol da gdje. Ovo on kaže. Ne, on pio. Oddavao njuva. Ne, on pio. A mi smo pili sok. Ajde, poslije ću ga zovem. Što pa poslije me ti krešmiš sa Sarkiju, jer treba ga uznem ja, jel? No tvoju dama, popio čovjek. Pa malo tamo još. Gdje je, vate? Od Menak. Da odeš tamo. Super mu kuću. Jesiš ti baš kod njega, pa ste svrtili? Ne. A nešto ste drugo imali? To ide s mene, koji ćeš me, vaj? Pa poslije ti inspektor. Samo ti on. Navozni organ. Daj be ti be. Oprem. Što radiš? Ništa. Nekako- Toplo vreme. A hoćeš da tu kočiš? Pa to je vaša kultura sa Kosova. Jeste. To je Srbica to. A? Koji Srbin on? On Arnaut be. Srbin. Arnaut. Srbin. On završio za pomoć. Koji? Jeste, kad svi može platim, mogu i ja platim. Da. Imamo 3, 4, 5 hiljada evra. Brigamo. Prekid bre! Miksa ga ne bi. Nešto slabo ne bi. I razmrdava i... Jake snage policije. Leđa bre! Leđa.
A neš? I lopinje. Imaš muda Marijana. Voli probaj Dubrivu, ja su je. Messi ga nema, a? Pedro, Goran Polvijević je igrali, Ofuka niši je bilo. ne znam. Je. Ne rešamo. Za koga? Za koga? A koji bi ja gol za toga? Ofuka Beograd, 2 crvena. Nije, još 1-0 malo što. 1-0. Cijele pobio ono bojicu. Dajde više ti jebate, isto teba. Ovdje je pao je meni svemlje. Tako je, majstor! Kidni! Lepo, bravo. Ne početak, prekinu daj mi to. Šta znači? Mnogo su to bija, brate, on dalje. Možda trči. Daj se igra lopta, ne može to. Daj da vidite se lepo da igraju u autu noge. Vladine, pratiš modu, a? Pratiš modu. Kopačke. Policija ponovo dođe. Ljubija što pije ovdje na sad. Ako tužice je pusa stoji pijenje, mi u prodavnici ne smemo da prodavaju.
Ne smije da prodamo pivo, ne? Ovo je po zakonu. Koliko treba budu ugađeno da ne? Ja znam da je dobija u Merošinu. Ja isto kad pokinem domaći da se očekuje neki incident, pa mi možda bude najbolji u minuta da je eksplodirao. Dakle, ja znam ko će bude. Opisano. Napio sam se, te neke pete šutiraju. Iza! Offside, bre. Offside, bre! Što ne biđe offside? Jeli me, što ne biže offside, jel bio offside? Pa offside, majmun! Pa pravi se blesave offside i nisu odavde ne offside. Uopšte bio. Kako je bio uopšte? Bio bi nešto čoravi nego ovaj samo pamet. Era se kad se puštilo ovo. Ajde me, pretjera više, govedo jedno debelo! Jebem ti sve! Alo me, debeli! Pa zajebi više, govno jedno! Jebem ti sve! Eba, ti majmuna ti jeba! Pa evo, to je dobrilo je. Dobri go! Ivan! Dobri go! Pa ne može bez ovoga, njegovog tatkoga. Ne be onaj manj te Ne, bilo koga. U redu treba da ima neki red rada. Sad će se lajša. Pa neću ti da pomoći. Gazi kuku, gazi! Dok ti, dođu vaši! Evo je naša! Imaš ruku, doci ogromnu, brati, ima ruku, ima pulju! Ima pulju! A gdje mi da stoji? Čembar! Ima pulju! A glica! Pa kupija sam novije igrači moji. Pa četiri vrste vešćina. Pa zvala sam kako... Ne znam. Neki da ne gradi da neko neki ne. Ja sam mu rekao. Vi pljujete ovoga sudiju! Završi be. Je me pobio! Evo, ja ću si ti da. Ovo Frelja studiju tamo, 100%. A on, brate, ne. Svaka mu ubijam Dejana preko Davića. Ajde, go, ajde! Ali nije lošo, znaš. Glavno je da vikne pomoći. Druga, Aki, druga! Ajde!
Dobro, doli da čujemo da je gleda. Ne znaš kakav sam ja. U 2 da me vikneš, ja sam za tebe dosta. Dobro je Bemi tu pušta. Čudo me ne izmisli faul neki. Kupi dve one ne i seke pozadi da ću čovjek da mi namiče olucu. Pa ne. Ja se pogledam. Rekao sam, kupi takve, ja ga zovem, malo kakve bre treba da kupi takve. Daj mi takve ploče. Kupi, moj oko. Dobro, ne mora ga praviti toliko na mola. Pušti ga moje! Brže nazad! Bog svi bre! Sklajko se, ja vikam koji je moj 11. Opica. Rekao, jeli da ti pitam nešto, možda mi zalješ. Pa kaži mi kako sam na koga reka, a da ne je tako. Pa zamisli ti sa kome. Rekao, to nije Belić, pa mu kažeš Belić. Ideš to i to. Ajde, s kontru idemo ovako. Nema snagu za celo polovicu. On ti žati se para. Može govori se na Šurac. Šurak. Znaš koja mu je Šurak? Znam ja u sve dom zdravlja. Po njemu, po nego. Pa što driblaš bre? Opisali me tamo da idem na ultrazvuk. Znaš, dušica me uzela. Vidiš? Ja očinim jutro do jutra. Sad mi dizao. Nema oni dizao. Sad mi nema da mi te ustaje. A digni gleda puteva. Ja ne mogu da gledam. Evo mi smo čoravije bili sve. Mi ne znamo šta je oko. Milovane, pa boli ga ruke. Ja, boli ga ruke, meni misliš sve. Ovci mi neka ispravi. Dva ovce ne dizali. Pa mi smo čoravi, vidimo ovdje u liniji. Ti ga ubedi sad. Tu je znači ima pomoćni sudija. Ne bi ovaj svirabe, ovaj majmun ne bi svirabe. Neće bi mu sad. Samo za njeni. Ne znam, kaže šta ti rekao. Ja stvarno ne. Nešto je štampano. Ne, ona mi rekla, imao ga ležu u ulici. I ništa. Ja, za sreću, 7 ove stolice, kako i razmišljam. Uvijek neko da pravi budal. I ne lazi jedna druga. Dobra, kažem, vi gospodine Radović, znači čeka, doktor kad čeka na vas, kaže, za ultrazvuk. Ima tu pola 8. Znam bre, rekao, ja ne sam ideja, ona milica bila iza mene. Ovaj glumi, rekao, nešto mnogo da zna, rekao, ona janda ne zna kude se nalazi. Rekao, jebem li ga kono. Znači, molim, a ona me kaže, molim, dobre moliš. Pa vidiš da nesi u vinku. Pa vidiš da mi ona vika da ima. I ona mu kaže, a bre, uliga, ona mu popiša. Kaže, ne možeš tako da se ponašaš. Koji ne možeš tako da se ponašaš? Ti mora budeš osposobljen ovdje. Ja ti ne si. Ja ovdje ne znam. Ja ovdje ne znam. Ovaj pa šenge, ovaj škripac ima mnogo čerke.
Bravo, bravo, optereti zadnjeg igrača odbrane, pa da vam pozna. Дали ли neki go? Na 40. Дали ли neki go? Da, da došlo. Дали smo. Belić, igra. Upali. Što ti samo doslužuješ za gol? Među 4 bi bili. Posvađaše nešto tamo. Ne, pare, vrate. A što ti oni samo doslužuju za gol razlika? Kuj bre? Ha? Jovanović. Dobro, ovako ti otineš ti da gi pojačaš. Ne dao mi nije novi. Nisu sami. Nego stav, to je Ja sam na glavu se Pojďte to vy, Znaš, a znaš to? Pa ti hoćeš i pečenje. Pa neće nisam trenutno. A viš ba, ja hvala do bilo. Kaže vlada. Pogledaj povedajte ću ukladimo što da vidim, za to. Kanal, zadnjeg pasa na 30 metara sa polju, na beg od igrača po liniji i prv, nema Pozbrišnicu. Ajde, već stavno strgaj! Ajde, odmah, kuma! Sad ću završiti ovo igra. Sad ću završiti za licencu. Sad ću da platim za lošu. Hoću za radnika da ga vodim do srpske lige. Kakva srpska liga? Pravite igralište u ligu. TV. Dena, gdje dođeš pa gledaš. Dobro, gorču pad. Samo ljudi koji nisu prošli možda priču će gledati. Ako ja imam ako igra recimo 10, druga liga. Ja sam na. Prosimo zajedno. Eto tako će ima do kolena treba za tvojom tako. Šta bude budku tako? Moliš posle saksa daj ili budku vidio. Će dovedeš ženu posle. Da briše prozori. Ja pa mislim da bolite što će briše prozori. A šta stoju ne kosim tamo? Ako briše prozori ja moram da pomagam. Dobar, ajmo. Da ga vučebe, majmune! Dobro. Što neki cigan kje debe?
Ja sam uzimao neku da tabane. Ej bre, faul bre! Imate. Jesi čuva kad ga... Ajde me više! Dobro. I ovaj mi su da ga trgu. A to je jedan od ništa mu ne ovaj kao vjetra. Isto. A kura tvrdo da što mu se kempa ovaj. I on umjesto sada dođuje. On pasa, Znači, izvinjamo se, biti se izvinjamo. Životsko mi vikali. Da, mu je rekao, ali ne znam. Daj upajadu tvojim, ovo je ovako. Ovo je papir. Znaš ko rekli? Ne, koga? Žešće. Razumeš me? Stalno mogući od jedan pripremimo gol. Kao će faul? Faul će me. Čuvaj me svira. Da je onaj djavo, da je dobio odlušku od sviranu. Pijem kako što to je da kao im vrati. Drugo, ovija kažu najveći. A bi igrajte me malo mi. Dobro, uzdi šta? Na kraju će on tvrdi Pazarić preuzdi. Što? Kako si nekad uđe? On došao. Majke ti ga nabije. Zašto jedi ga? Ti mi pucam. Znaš ko će ti ljudi? Mudak karton. Ti mudak, izeš mi kurac karton pa ti traži. Daj mu karton. Ja bez sve jebem. Evo ovaj njegov čovjek. Ja tvoj kazak. Nas kući. Da promeni. Nešto. Nego je moment. Naš moment kao čovjek. Kraj presudio majke ti ga. I dobro ima sve. U čega me gledaj, gledaj šta mu radi, ne mali su ti. Pa imaš ti karton. Kao vreme ga vuče. Idem kuzari, idem kuzari. Jebate svinjo teba u radinu. Pa znaš kako sad ovo ništa, hvala ti. Ne. Neću da ga ja plašim. Ako se donesem odluku, neću šta. Aj, bolite. Da nam je tešet. Gledaj ti to. Ne, jok, ti mi znaš. Kod već? Sad je žena i oca kola. I šta je oca? Kad mi treba baš... Mislim... Daj be, volej. Oca je zajeban tip. Što to uradio? Projekat promašio. Vemo da ga vesu kam. Koga da meso? Marko Dimitrijević.
Pazi! Dobro, nema veze. Bravo. Ovdje, majstore. Viki, mogu da li spomenu? Kumba to ne igra. Što? Ovo mu razumijem. Hoće će pobediti. Sutra. Ajde, Hubi, još jedan, ajde. Moj se crveni. Znam, brate. Treći minut. Još 42 minuta. Treći minut. Šta? Ove, sedi dole. Ja ću te bacim dole. Ajde, dobri, mrde, pem tu bulju. Trči me, evo. Bravo, Mađo. Može li pauza za dobri moja? Gotovo je, odrodio se, ej. Da namažemo usta, jebem lica. Dobri moja. Nemojte, Pruđo. Dobro je, pusti čovjeka da sudi. Ja, Skonski. Ti čuti. Šta promaši? Au. Ne. Moram 3-0 maš. Ma bre. Aj, vojni. Moši idu. Dobro. No, samo na ovoj stranu, samo na ovoj stranu.
A ne vidi se to isto. Da, a zamisli tu ide Bogdan da je snimao i iza gona i... Ne dođi on do kameru da se da nešto pare što snima. Evo gdje je kamera? Zelinova sad da je bila više. Gdje Buga da, psuju njega. On bi patku pokazivao ovu goru. Offside, offside! Pustaj Čiku! Sad si ga dobro. Nedelju ljubi se crvel. Minuta do kraja. Zadosi 3000 na tiketa. Igrao si, ja? Pa dosi na Wolf i ovija Aston Villa za 9000. Sve sam prošao, samo nisam pao. I dobio. Da? Aston Villa izgubila 1-0. Ode udar pod babu! Čekaš da dođe od tebe pa pođi na tu loptu je vemo. Ajde malo spusti se. Malo. Malo. Oce. Kjeri si bre Marta, a? Šta radiš? Šta radiš? Znam bre, ali da je neki broj izvati, ja još uvijek 80 milijuna žarova, malo što. A što te ne mori sapiše Marta? Malo nije. Kad si došao? Šta je za Đulje? Ja zadim, Pa ne znam. 3-0 car crven. Pa nema to gdje da uđeš malo da igraš. Ej bre! Imaš i kontroli me, vole! Milone, evo ga prce me zove, vidiš. Prce. A tu je došao, vidiš, a neće igra, vidiš. Mora tražimo da skandiramo malo prce da uđe. Tu je. Nije. Ajde prce će se vidim, ćao. Ajde, ajde, Aki! Udri me! Evo ga. Evo Glino! Pevlice ne do prave noga! I šta ja kažem da... Pa ti rekao da je ne do prave me pička mu materina! Je Pevlici mami Cupić! Nema ti ova ne vikaš, tiskaj, vidi kako ti. Ona pače kao pička jedna! Kako trči ona? Ofrudila si ona, to su uvijek. Ako je doktora? Odakle je doktor? Luzej! Ej! Čekajvice! Dođi ostao.
Opet. Ede koji. Znači ima car crveni 3-0, ali to će bude 5. Koliko ispadaju gore, ti znam? Od gore ispadaju. Udari. A iz Nišku? A? A? Šta joj be, on ga? Ti fauliraš be, munem ti. On se ubio do ovoga. Sad će lega, on ne će lega. Ovaj je lega 5 minuta, ovaj sad će 5 minuta. Kad dok dođe tako go, on čume. Aj, ti mu premori treba. Zajebi ga nek si lega. Kada će bebe, to ću pivo. Kao Messi. Kao Messi. Ne bacaj, snimam se. Pozori ga. Bucko može da te snimi i... Šta znaš ti da stoji? A će ti kaže galjice, budeš peo. Evo ti si tak, draga. Rekao da će ti gama. Ja sam ti rekao odmah, kaj ga daš za galjice, kasnije. Molim. Ne verite prudo. Dobiš ti što mradi tasu. Ne može. Oma ga vače za ruke. Messi. Bravo. Messi. Jao. Sad smo svaku cenu. Kao Messi. Nama bio pomoć. Poziram me, mami! A malo prije sviraš na kupu. Nepismen. Ja odobrivo, skapala ti se ruka na možda. A imajte se jednu. Dobrivo, ne vide nogu probijati se u usta tebe. Evo to meni. Na vetar vaćaš. Ujebem ti. Nije zato, majove. Sirni je pečke u pistaljcu. Šućam. Da snimimo malo. Si zaljevanje šuća. Treba je gore nešto menjaš uću? Ne znam. Ne može. Možda nešto ne može. Što mu daje sad karton? A možda to čisti kartoni. Nema! Možda to čisti kartoni protiv Batošnice. Evo vi dve, ej! Ne razumem. Pa će pozirati sljedeću utakmicu, eto. A, Ko ne razumiješ.
Da ne pauzira, jel to? Da pauzira se. Ništa mu nije rodio. Ajde, ustaje. Ajde, tiši se. Ajde, zajebite više da legate, dete moj be. Ovo je pa preterasti sve granice. Ajde više, stvarno. Ajde šta legate više, be mu mate. Ajde, sad mu ništa nije. Ajde, da preteruju na više, stvarno. Znači li ti bod? Pa znači i sigurno. Pa svi! Ma neće si! Nemaš karton sada? Što ne bi upali? Non stop ne drži se s ruke, bamu se u dubini, nema karton. Pa bolja ekipa od cara. Pa i ispaloše bolji. Pa ne ispaloše najbolji. Oni od koga su izgubili? Ko imaju izgubljeno? Samo jednu nerešenost. Jednu nerešenost. Protiv nas. I nerešeno protiv nas. Ovdje. 3-3. Kad Mihajlov primi 3 gola. Daj mu kartone, daj mu! Hvala, kur. Evi protiv Novo Selo imaju nerešeno. Da su tira u bloku. A sve? Izgubili sve nerešeno. Sve izgubljene, sve nerešeno. Ajde na centar, da se ne treba. Ajde, Gline. Ajde me više, me zajebi ga, me mame mu ga nabijem. Koji sudi, majke ti ga nabijem baš. Ja ti oni sudu bre, mami sudu. Ajde, bre, ga više u kurac. Jebe, vrati ga na centar, jebote ovoj dupe. Sad to ne priča. Ajde, Gline. Izmeri se, majmune. Znam. Što su ti koraci? Uzaj se, deti, da. Ajmo Gline, pogodi mu. Evo gola, evo gola. Go! Sami će pala ga šebekte usta. Diže se. Jel, me opsuješ? Pa moram da te zamenim, sad ću se ja čujem, ti se ne čuješ niče. Javi se da te da te slimu. Neću Dragan upozorava. A? Dragan upozorava, budem pristan. Tišina. Tu si blizu pa ne znam. Čuje se sve. Na YouTube će izađeš. Evo. Nema ništa, majko. Ne be, crven će mu da be, crven. Gledaj. Pa da si be, jeli be ti beljani? Vrše me usta govno debelo. Jebili te Bog. Izađi onda ti Jebem usta majke u pičku ja. Jebem ti si. Jebem ti opadama tebe. Da si normalan. Pa koja su dijatelji da kurac? Jebote, danas je to bude tebe. Šta je na briga, ovo će sudje peš ciljeve. Može ga brigate i cel dan.
Koliko je? Pega ide da reže. Koliko je? Koliko je? Koliko je dnevnica? Prija psuju malo i to je za to je. Koliko je dnevnica, ozbiljno? Pa peši si ljudi. I pomoćnik bio jutros 2,5. Ne, ti, 7-8 7-8 minuta. Ovo je čak. 25 minuta. Ali ništa ne igramo. Igrajte bre malo loptu bre, ljudi bre. Nemoj da se šetkate bre. Daj bre! A za to i nema fauli. Ma, Vrati ga bre! Pa mora da uđeš bre! dobro, dosta si duvao, bem ti sve. Bem te ustaj tebe! Au. Dobro, bem. I kako vetar podi. Nije glavni majstor. Dobar. Samo što... Gdje li nalazi ovo? Evo sad za pojedini. A žali mi se zajebavate ga. Marka Bukina da ste ga zajebavali za robu. A on si sam. Evo, bravo. Da, Zašto puštaš u grupu? Jesno. On će da mu prilike da od njega. Kao meni. Ma smešno mi za ovaj kućak. Ja jeboć. Živet posle glednji sam ja. Pa ne, ali mi se... Nemoj da zajebavaš. Neću. Kad si bio, to je zadnji put kod njega. Kupi kilo vino, nisam kada. Cepimo kilo s kilo. A što ga bolo, da? Cepila me glava, posle stvari hvala. A kako, brate, on pije vino i ovdje, pa rekao, dobro, evo, vino kvarnjivo, pa nije. Pa rekao, ti si uzmeš za tebe 2 kila Goran, koliko popije čovek. Rekao, ne, možda da neće popije sve, gdje mu ostaviš, zatvoriti vino, kupiš za sljedeći put. Rekao, ti piješ vino, pa posle kleckati novi. Rakiju ogleda. Pa rekao i da hoćeš, nema više, ti reče sad. Valja mu rakija. Što ono je rakija? Mnogo slabo. Mnogo slaba. Nije Denga, pa ja pokijem, reče se. Ne bre, lupove! A to on treba staviti ovoga luku na sredinu. Ajmo, kumac! Treba se luksa za mene. Zamoli ga glavni. Uzima luksa. Ja bez obraza ne čujem prasa zapravo. Valja kod tebe preplame sam prasa, vrati. Lajcem prasa, nije rekao prasa bio lažo. Kao tome, majstore, sređaj, Bem, sad je Bem ti pleme.
nema tada ni onih razuvi. Ne, neka kosa. Ajde, hajde da pričaš. Dobro je kada je plati gajduka i voj 300 klike da Ajme sutra više! Bravo! I ulogu tamo ovamo. Gazi! Prati ga neko, ljudi! Ne. Još 19. Aj zavolimo ga golmana me, vole! Pati golmana! Mađa! Ajde da se. Jo, saj bre! Bravo! Ali gdje? Pare, ali moraš njemu sam video. Aleksa! Sam! Dobro je Messi. Dobar igra. Napadi! Lige može držimo za sljedeću sezonu. Evo, odu Gradište je prošli. Sa nama ne pituje za pare. Možda ti kažem, tebi i njega da uzme i da napadne pomoć. Ne. Jesi naučio kopačke da uzmeš, jesi? Naučio si da uzmeš kopačke? Naučio sam. Nemo u Krajkovce digram. U Jovanovce digram. Ti? Dobro. Dobro. Jovanovci. Mu daju 4 metra. Ne, treba mi vidimo. Rekao sam da treba mi ništa. Samo da dolazu po mene. Dobri ljudi će, popijemo će pojemo. Neko ovija poljaši. Daj mu kartonca! Pomoćni! Zovi ga sad! Nema kartova! Ja ove sve jebem što. Jeba telefon. A idi u prostor! Original. Druga! Messi! Ne, ja sam u pekaru pečem onoj prase što se slika. Svi pituju prase li je prase. Palja izbacije. Kako možete koje da lažeš ljudi? Suju te svi, što lažete? Ništa. Koje me gledamo? Mnogi su bolji. Slabo igrati. Gdje? Malo šištite, pa nije imao kaže 2000 čovjeka. Niko otišao tam da ima dosta ljudi, ja.
Ajmo, bravo, kumac, bravo! Idi Kruja! Ma koji će te djavali kad govu kažemo da dolazi uopšte, mirna glava, mirno se, nema nikada. Sevi si tamo, kaže, doće taj da gdje staviš jedno mjesec dana, si išu sve utakmice. To se nek doće. Hoćeš ovo da čuš, mukom za tebe. Alo! Ja, gdje su? O, ti sad si se digao. Što radi tamo? Kakve slike, ne možeš zibavaš. Voli ga Stomaško! Ne bavimo dole ništa. Ej, či ide u Krajkovac. Ne Krajkovac, Jovanovac ga traži. Ej, ti možeš Palja, izjebi ga. Kaže, onaj prac što se slika. A šta bi novoga tele? Ha? Ne bi dobro. Ti ga ne radi. Da? Ba vreme, vidiš da je rado vreme, dugovlačo vreme. Prespi malo, Bajo! Lepa trava moj za volon! Oprivo se krlike i bezlike ustaja! Ajde, sudija, pa dajde više u pičku materinu više. Mame mi ga nabijem u pičku ja. Šta glumiš više, be, govedo jedno? Debili! Jebe mi te ustaja, kako glumiš više? Preteraše ga više, stvarno. A više se ne igra nego što se igra. Ajde, pogledaj za put! Kome? Sad će lepo da legne. 12 minuta još. Ajde, Aleksa! Messi, priđi Messi! Kome bre, Nemojte u sredinu me sa strani igre, bre. Bravo. Ajde, Gline! Ajde, Gline! Ajde, Gline, u 33 minut. U 33 minut. U 78 minut. Ajde, u 78 minut, Gline. Ima li 9 metra, vente usta čorava? Stari! Daj mu na čavku me, brate! Ajde bre! Ja. Daj mu te spola pravi, spola pravi! Ne, ba, ti sva. Aleksa, čavku levo, brate! 17 minuta. Ajmo zamoli ga, vente usta tebe! Vente ustanca debela ja! Koliko Dragana? Još 11. Prvi četvrti. 25 minuta. Pa daj mu dobre na ovoga 11-icu! Neće da pogleda on... Malo be! Debili be!
Gle, on se razgovara, tam se svi igrači baš sve. Sve uspešno ustate, Ben, ne bi bilo pravilno. Nije bre malo, ajde. Da vide malo šta da je. Zajebi prošlo. Kontra! Sad će Mada da ga da. Evo. Drugo da. Uj, jebem. Dobar bre. Evo. Gledam da. Davamo ga još ga davamo. Nikako da gi damo da te daje. Jebi ga nema da nešto menja gusku da igra. Čili je pao odmah. Pretjera ga jebem ti semi. Pretjera posle, Ben. Malo da kidu tu poeta. Briši se Legajić. A ti si mu dao možda staturu? To ne znam otišu ovaj moj Nikola da tamo, to ima 2000 čovjeka. Kaže bolje malo što. Ma nema me, to sam ću upadnući ispadnu, sad ću na službu. Ne gledaj će se. Koji? Koji ga nudi? Koji ga nudi? Aha. Ovo bi se vratu da je nova... Pa ne možeš ti igrati, ovo će radi, ovo je radi možda. Onda je bio kod nas i bio bi sljedeći. Ništa. Bolj, da. On i gine i jeste. Da. Tako je, on bi ginuo. Ne znam on koliko godine ima. Ne, dovoljaš. Baš tako. Gledaj bre! Ja ovo više opet. Ne, on, brate, požrtvovani nije tipa koji gradski, razumeš, nego osjeća... U 16 bio me. 6 minuta. U 16 bio me, majmune. On dobar igrač, meni se on sviđa, znaš. Zato što on, gledam ga jednog turniru Lena Ulu, on voli loptu, razumiješ, voli futbol. I on, da, i gledaš ga na utakmicu, da tamo je požrtvovan, uči i gine i nemamo takvoga. Pa rekao, ja i na glinku i na glavu sam rekao, ono što ste dobili, rekao, ovo što kažete da je dobro. Još rekao što kaže on, usta dovoljenja. Jeste, ovo je igrao na mjestu. Evo sad to ono, sad će vidimo,
Neće ovaj drugi što. Nije velika nego što je Aleksa. Odbrani go. Ali uvija su, brate, Padavića. Ne znam, sigurno mi treba bod. Ubiši se ovaj veći. Ne bez opštana, gdje je zove. Ovi je ispali, pogledali su se. Ne znam oni s koga igraju. Vidiš ti ono, znači ja nisam znao da to mi Globus treće da Brežina i Pukovac namešta u takmici. I jedan i drugom pomažem. To nisam znao, kad beše 2-0 za Pukovac pa 3-2 za Brežinu, to je to nešto. Pa jedino mora podajmo Nešto mlicalo. Odnosno na prošlu takmicu malo prepustio Miksu bio rezerv. Messi bio rezerv. Dvoako znam što. Drugo poremo još. Mada oni inače ušli u drugu. Igramo ofensivno. Lep teren. Ne da je teren što sad bilo došlo. Stiže! Faul! Pravimo sebi probleme, Darko! Stani jedan tamo, Dare! Luka! Stani gore, ima igra možda, ej! Mislim, ne igraju, pa ja znam. Vidim da pokušavamo da igramo. Sad će vidjeti. Ajde bre! Mirno bre! Ovo mahom pobuđuju svi. Kuću, onaj džomovo igrajište, ne daj Bože. Pa ide sam i pobediš Erudar. Ajde, Messi bre! Bravo, Messi! Pustije! Ej, sve ti je beli. Ovaj pa debeli ovaj sudija. On nešto sudina tu bilo, onaj Beljano i se dobri da svi ga sudija. Udari ga be mu pljao, sve ti je be milo i drago. To prive. To prive od suda. Jao, majko moja, koju mu dade da vodi sudija. Šta je frontom? Od 16 do 16, tu po centra se vrti. Ide kurac ide, vidjet ćeš. To je idioti u Batušnici ne pojeva. Nema on bio pomoć isprotiv. Gledaj se. Kome sad? Na Mladena. Jao, te! Na Mladena. Na Mladena, Bemu. Abe, da li je normalan bre ovaj? Ne vodite ga na jedenje posle ne bemo. Obavezno pa ga je oki krmak. Kako da ne ide čovjek? Znaš čovjeki, treba je volimo na trkanje. Glupo da se ispušti. Tu je on u gledalište. Crna klopija. Koji povratnik tamo se čeruški. Ama zamoča Olivera. Oni kuće što moče. Ja rekao. Ale možete li niže bre? Znači padne. Golman padne opet. A kako je njemu sad podao? Pa daj mu kartoni Bemu gore! 10 puta legre Bemu, dajte u
A ovo je da vidiš kako ovo je. Nešto mi radu. Legaju, te ne budu se dize. Šta ne radi već? Vidiš koliko kartona izgleda. Povredio se, ajde! Da vidim koliko će budući takvi sad, ajde! Ništa, evo sad tu gledam čovjeka pričamo, prođem. Da vidim koliko će budući! Ne, beda se digne. Što si zapeo? Nikad daj što se Ne, ali ga preteraše, ali dobro jebi ga, daš ga go i on. Pa daj mu injekciju, jebe mu sve usta mrtva! Ovo je vaša zemlja. Šta me ne psuje? Pa što da ne čuje? Pa neka čuju kako hoće. Može, snimate da je pored mene. Onoga što izađe da dole. A jeo se, kaže, sve leva pojeo i... Sudija, pa idi pored njega, vidi šta je povredio, jebe, ti sve mrtvo. A ove, govedo jedno, bre! Idi pored njega šta je povredio usta. Debeljane! Jebem ti pleme mrtvo u pičku smrdljivo. Jebem li ti mrtvu majku pičku. Idi pitni ga gde se povredio usta, te mrtvo jebem. Jebem ti sve milu i dragu. Zašto četiri si normalan? Sam 4 minuta. Ako njemu odgovara jebem ti pleme mrtvo. Jebem te ko ti su vrati za pravu. Da sudiš jebe. To nisu vi neke. Ajde, legajte još taj klajne. Jeli me govedove? Samo 4 minuta mamu ti jebe bezobrazno. Ne gledaj, razgovara se s publiku, sad ne interesuje ovo. Ajde, moj zelo. Ajde, igraj, ej! Moje 4 minuta treba za ovo. Legali su 10, su legali. Oni priđu do njega da vidi tamo šta se povredio. Ne se. Stupi šta je bemi se. Budete da ti ja vidim ne bem ti detu pičku. Ja vidim mami. Treba ovo da baš Sad će padne panika. A znaš kako me zove? Deda Miki. I ja sam bio barak. Neće će mi ga umisli sa ovom. On mi čuva da sam barak. Ja sam bio na kraju baraka, ali čuva da sam barak. Ajmo sad. Što mi kažem? Deke, nikad u životu se nisam izgoreo s kafe. Uvijek kruću kafu pijem i ja ju odnaš. Čim se spoloma Ajde. da popijem kafu. Čuli me ste velika voda. On se zadeja kuku. Druga! A ovdje je. Sad je sad. Pa i... Znaš da smo... Pa i... Pa ne bi ja u... Što je ovo? Sad opet. Stiže mi. Igra se tu pred njih. Tako je, idemo, gazi! Tako je! Ajmo čapuce! Pa ne znam, mislim da će izgurati. Da će vlast da izgurati. Ma ne može, ne može. Oni si sad izgubili. Samo se smeje. Nazad, brže! Ajmo dimce! Igraj, brže, gruja! Sad će ga svirne, malo se njegov. Stop!
Pa nije malo faul. Ima faul na Bajbunovi! Pa neće Ovo namerno. je svi na faul, da. Ne ti svi na faul. Sad će ga ovaj šije. Ne treba nego pojebeš Žukela. Ako znaš šta je svirnuo, sad pogledam ovdje. On će bez sretne, čekaj, nećete mu mrtvo. Daj Prelić, ja mislim 5 minuta smo u zaostavu. Ali, brate, ovaj dečko ne zna, nigde je došao, nigde je pošao. Ama čovjek ne zna ništa, ocjene.